vic, ja? Može. Bio je Efendija tu mahali i sad bio Efendija 1-1, baš onako bio pošten čovjek, fin, dobar Efendija, baš po pesu sve. Elem imao sina jedinca, sin je malo nedefinisan i malo je on tu se pogubio, kaže sin, odluči da je peder, da je gej. Voli gejeve, jel? A ja volim sve što voli mladi. I ovdje kaže babu, eto kaj babo. A babo njega jedinca ima, razumiješ? Znači mali jedinac, babin paša. I kažem babo kaj, ja mislim da sam ja peder. Šta si kaj? Gej. Šta balam gej? Šta pričaš? Ti kaj je normalno. Ajmo kaj malo se dohavizat. Fino ispred mene, uštam u WC, uzmi abdest, u sobu, zatvori se, znači 5 dnevni namaza, hoću da vidim na file, hoću da vidim zikrove, da zvoni tamo u sobi sve, znači YouTube, predavanja, neću, sekunde da je tišina u sobi. I mali u sobu, tamo se zatvorio, fino, abdest uzo, spremio se tamo vamo, 5 dnevni namaza, znači idu zikrovi, idu predavanja, znači haos, baš se vratio se mali vjer. I prvi dan Efendija uđe po viri, vidi sve po pesu, drugi dan, opet mašala, mali, alhamdulillah, ne urekao se, baš bombon. Treći dan, isto mali, dobar, 4. dan, 5. dan, sve bombona. I prošlo ovako jedno 7 dana, Efendija vamo sjedi u sobi, kad mali otvori vrata, hop izađe, kaže babo, ja sam, kaže, odlučio, kao, mašala, kao babi, baš, šta si kao odlučio? Ja sam, babo, odlučio da se pokrijem. Ha ha ha!